Evo ja želim da se zahvalim predsjedniku opštine što smo zajedno obišli neke objekte koji se rade. Dogovorili smo se malo i o nekim merama koje treba preduzeti u slučaju nekih eventualnih elementarnih nepogoda. Vidim da Pirot to već radi i priprema se da nema nekih iznenađenja, da se smanje rizici. O tome smo razgovarali i vidim da su pripreme u toku, da se na tome intenzivno radi. Zatim smo obišli nekoliko objekata koji se u ovom gradu rade. Vidimo da su deo rečnog korita sređen, da je kej urađen, da je saobraćajnica, evo most. To je završeno i to je dobro. Evo obišli smo i bazeni koji su u kraju. To je ovako nešto što je dobro, da je Pirot iskoristio neka sredstva koja su namenjena bila za pojedine gradove i da je to utrošeno namenski i vidim da je posao priveden kraju. Obišli smo evo i jedno od sela da se vidi da se radi ne samo u gradu nego i na seoskom području, što je izuzetno bitno, da se i selo razvije, da se da volja ovim meštanima da žive, da ostanu na selu, da se bave poljoprivredom. Meni je drago da je ovo dosta jak stočarski kraj, da imaju preko 500 krava u selu, da imaju 2000 ovaca, kako rekoše, i zato ih treba nagraditi i napraviti puteve, a kanalizaciju su već dobili, tako mi reče predsednik, što je izuzetno dobro. Prema tome, u Pirotu se, evo kao što smo i videli, gradi, neke mere o kojima smo mi razgovarali se preduzimaju na vreme i sama je opština već ušla u taj posao. Dobro je, nailazi autoput koji se evo privodi kraju, pa će i to jednostavno popraviti stanje, ubrzati saobraćaj, otvoriti više Pirot ka Evropi sa novim autoputem koji bude završen. Sve to dobro i eto, samo nastavite ovim tempom. Vidim da i privreda se diže polako, kreće, što je izuzetno dobro. Znači, razvijati svako novo preduzeće, svaka nova firma, to je bitno za zapošljavanje ljudi, ali je veoma bitno i ovo mi se sviđa što se i na selu ravnomerno prati, poboljšavaju se uslovi da seljak ostane da živi, da ne dođe domaćin iz sela u grad da pravi gradsku sirotinju, već da ostane da bude domaćin u svom selu. Ja sam želeo malo sa predsednikom da vidimo, mi obilazimo i sada sve gradove, da vidimo i oko ove civilne zaštite, oko ovih priprema, oko mera za ne daj Bože da se sutra nešto dogodi, pošto Pirot nije bio pogođen nekim velikim poplavama, kišama i tako dalje, ali da se pripremimo kao da će sutra i biti. A posebno se interesuje ove mere civilne zaštite. Rešavalo se kad je ono se desilo u maju i septembru, da pojedini gradovi nisu imali malo ne ni baterijsku lampu, a kamoli agregat, da u nekim gradovima nisu imali jednu dve oplate u onoj katastrofalnoj noći poplava ili tako da nismo mogli da izađemo. Dešavalo se da u celom gradu niste mogli naći koji je popravljen par čizama da napišete popravljene i tako dalje. Vidim da Pirot na tome radi, priprema i to je dobro da se neki prostor locira, obezbedi, da bude vidno obeležen, da svi građani znaju gde da dođu ako nešto zatreba da ne deruši.